Vidović, evo imamo promociju vaše knjige Med Sora, se čestitam na objavljenoj knjizi. Da krenemo od toga, kako je došlo do toga da objavite ovu zbirku pesama i priča? Pa došlo je sasvim slučajno. Gospođa Slađana Bundalo, slikarka i pesnikinja, poklonila mi je sliku jednog akta sa tetovažom Šajkača i na njoj piše Stanojko. A Stanojko i Radojka su moje zamišljene ličnosti koje se svud protežu po knjigama. I onda sam ja razmišljao o tome da krenem sa tom pesmom i ona je još malo podstakla to i dala ime velemajstoru Šaku toj pesmi. I tako je u te jedne pesme krenulo slika po slika, knjiga po knjiga i krenulo je da se skupljaju te pesme sve su one na moravskom dijalektu ili kako se kaže, ne znam sad nije tačno stručno da kažem, ne znam, ali moravski govor. Tako da to bi bilo ono osnovno, a što se tiče samog početka knjige, zašto sam je krenuo, sedeli smo tako naš četiri žene i razgovaramo, pričamo i neko pomenu seks. I jedna skoči, pa koju 70 godina razmišlja o seksu? Pa ja onako lano, pa ja razmišljam. A ova druga kaže, jesi, ono razmišlja. I to je tako krenulo. Pa zato iz jedne... naslov Med Sora se. Da, da. Upravo to, jer zna se kod nas Srba šta je med s orasima, ali ovo je preko moravski s orase. Tako da malo više tog žanra ima belovodskog, kukljinskog, jasičkog tog dela, mada su i stariji ljudi već neke reči pozaboravljali. Ja sam se malo trudio da ubacim neku tu reč koja ima to starinsko značenje, a u stvari ima i neko dvoznačenje. Može da se tumači i bezobrazno, da kažem, a i kulturno. Pa sad, šta kome odgovara? Svako vidi drugačije. Da, i svako razumije normal, onako kako normal. Njemu odgovara. Koliko dugo ste radili na ovoj knjizi? Pa nju sam radio jednu godinu dana. Ja stvarno ne znam sad tačno, jer to nije sesti pa pisati, nego to su skupljene pesme i od ranije sličnog žanra jedno drugo i onda sklapanje čisto je trajalo 2 meseca, ali prikupljanje samih knjiga, ne samih pesama za knjigu, je trajalo jedno godinu i po dobe. Imalo je vremena dosta, jer treba da naiđe inspiracija i da se to ne može samo čak da sedne i da odradi nešto. Tako. Rekli ste malo pre preko 70 godina, ali mladi duho. Ja sam to za druge rekao, nisam ja za sebe. Šalim se, more, toliko 70 i koji meseca. Ali ja to ne osjećam, niti obraćam pažnju, to je čisto broj za mene, dok traje, traje i neka traje lepo i veselo, zašto ne, zašto mračiti nešto kad sve može biti veselo. Evo i ove dve unukice što se šećkaju tu, ovo to je najveća radost i podmlađivanje. Vi ste u penziji, pa sad me interesuje i to kako provodite penzionerske dane. Pa ja više radim sad nego, dobro, ne mogu da kažem, radio sam, ja sam građevinski inženjer i po gradilištima sam bio od
ujutru, recimo od 6 do uveče do 10. Ali, kako sam završio s poslom, ja sam zaboravio i tablicu množenja i rešio da krenem malo u kulturne događaje, u taj svet koji dotle nisam imao vremena od posla da idem. I onda tu je biblioteka, kulturni centar, da ne ređam sada, legat i ovi drugi. Počeo sam da pratim sve te događaje, da aparatom beležim, da pravim od tih slik fotografija kao neki album događaja koji je se desio, tako da čovjek može da vidi o čemu se radi. Nisam pisao, ali fotografija sam, fotografijama dočaravao to što sam ja video. I bavio sam se malo, da kažem, ajde i umetničkom fotografijom, nekim delom. Imao sam 4 izložbe samostalne fotografije raznih. To je morala cveće, okolina uglavnom, ne ličnosti, ljudi, ali priroda. Naš Rasinski okrug mahom, Rasina, Morava, taj deo tu i lepa onako izložbe su bile. I imao sam jedno 5-6 promocija samostalnih, nekoliko sa drugima. Tako da eto, tu sam našao sebe i dođem kući umoran kao s posla, ali slatko umoran, i onda sednem za kompjuter, pregledam slike, koja ne valja brišem, koja je dobro stavljam, i to tako se kretalo i dosta njih i uzimalo te slike. Kod mene je to dozvoljeno, zašto ne? Koliko ima druženja na svim tim promocijama, na svim tim u biblioteci, u galeriji, u kulturnom centru, i da li imate i vršnjake koji su takvog duha? Pa, ajde sad da pomenem, skoro je preminuo grada jedan moj školski drug, on je isto vršnjak moj. I on je bio tako veselog duha i svirao i igrao i pisao pesme i sve, ali ima nas, ima nas, evo. Ja ne znam gde je Smiljko, ne vidim ga ovde, sad je baš bio kolega. Ima nas jedno 10 koji se malo aktivnije bavimo pisanjem pesama. Ja ne toliko, oni više, ja malo više bacam na fotografiju, na te događaje. Mada pišem, i nije loše, to je 4. knjiga, imam za još 4 sigurno. O unukama je već spremna knjiga, samo treba da se finalizira za 10 dana i moglo bi da izađe u štampe ako se nađe investitor, jer to je najteže. U meni je mnogo lako, dobro, ne lako, ali lepo je napisati knjigu i to teče, ako voliš. Ali, Boga mi zapara, to je muka. A sem pisanja, da li imate još neki hobi čim se bavite, i sem posećivanja svih tih promocija, kulturnih dešavanja, fotografije? Znate šta, ja imam zbirku negde od 80 umetničkih slika, raznih tehnika, ulje na platnu, onda grafito crtanje, onda sad ne mogu da se setim svih, ali to su sve slike prijatelja koje sam pratio fotoaparatom ili se družio sa njima. I oni su to na neki način, nema to vraćanja ili ovo, nego eto iz dobre duše poklonili. I to nisu slike, to su ti ljudi koji su, bukvalno umjesto te slike ja vidim tog čoveka kao da gledam, a
obe unuke su to stvarno prihvatile, pogotovo ova starija, i vodi računa o svakoj slici i odmah primeti, ako su to 80, to je cela soba i prozori su sa slikama. Primeti i ova mlađa, čim nešto novo, a dobio si novu sliku. Šta je ovo? Koji ti dao ovo? I jedno pitanje. I to je jedna uživancija, raditi nešto, pogledati levo, vidite sliku, odmah se odvije događaj, zašto je ta slika dobijena, kad je dobijena, kako i to. Tako da, prepustio sam se jedino pozitivnosti tom, da kažem, ne samo kulturno, nego život u kafana me ne privlači kao kafana da odem i da sedim po celi dan. To nije moj stil, ali volim da svratim, da popričam sa ljudima pola sata, sati, doviđenja i tako inače. Bez politike, bez ičega. Danas smo nekako svi u trci sa vremenom. I šta bi bio vaš, šta bi bila vaša poruka ovako za kraj? Pa svi su trci, ja sad stvarno ne mogu, dok sam radio, to je sasvim nešto drugo bilo, ali mnogi preteruju, brate, u toj trci za novcem, za dobiti, jer ima ona stara, ako imaš toliko, treba ti još više, pa još više, pa još više. Zašto? Zadovoljiti one osnovne potrebe, dobro i normalno, luksuzno, kome šta treba, more, odmor, planina, imati za to sasvim normalno, a to može. Može od plate, možda i nekih dodataka, ali može. Može. Treba čovjek da nađe sebe u onom što voli. Iako je to posao neki možda težak, ali ja sam svoj posao građevinskog inženjera, šefa gradilišta, upravnika, radio sa tolikom ljubavlju da sam i noću ostavio, sam čistio kancelariju, da mi ne bi poremetili nešto i ovo. To je sad malo glupo, ali stvarno sam volio taj posao i to je milina kad vidite da jedan objekat je izrastao vašim delom, rukama, ne svojim, ali dobro drugarima i radnicima. Ali milina je gledati to isto kao što je milina završiti knjigu i milina gledati unuke kako rastu i svađati se sa njima. Hvala vam puno na ovom razgovoru i naravno želim vam puno uspeha sa knjigom i da čekamo sledeće izdanje i da budu našim rukama uskoro.